saradnja naravno s policijom uvek dobra. Nema problema. Nemate nikakve probleme. Reci mi, tehnološki, organizacijono, da li iz godine u godinu napredujete što se tiče neke opreme, nečega što može da bude bitno? Napredujemo zato što mladi ljudi koji rade na carini steču iskustva i onda možemo da se oslonimo. U početku je svaki čovjek, mlad čovjek koji dođe da radi u carinu mora da ima nekog mentora, dok se ne osamostali da počne sam da izvršava radne zadatke. To je napor za one koji su stariji da radi svoj posao i da provjeravaju šta mladi carinik radi. Za godinu dana su većina njih stekli dobro iskustvo, imaju dobre rezultate, tako da mi možemo samo da kažemo da napredujemo. Jer iskustvo je jako bitno u carinskom radu. Sve ostalo može se naučiti, ali to iskustvo i ta psihoprocena putnika i osjećaj nos. I taj osjećaj, to se gradi godinama. Vi ste imali prave vukove, pretpostavljam da su neki od njih u pozitivnom smislu, neki od njih otišli u penziju. Da li vidite već vaše oko oštro? Vidim par radnika, par carinika koji se jako ističu i jako napreduju za kratko vreme. Vidim nekoliko koji mogu da budu dostojni renomea gradine. Tako da sam zadovoljan. Rad je naporan i sa one fizičke strane, leto, jesen, zima, hladno, sa te strane ste opremljeni, nemate nikakve probleme? Nemamo problema, navikli smo i na visoke temperature i na niske, prilagođavamo se, uspevamo nekako da izađemo. Pogledajte, malo vozila i sve to ide veoma brzo. Da, sve brzo ide, mi smo uhodani i granična policija i mi zajedno radimo na ovom graničnom prelazu u cilju ubrzavanja prometa i sprečavanja krijumčarenja narkotika, oruđa i svega onoga što može da ugrozi budžet Republike Srbije. Podsećam da 3000 carinika svake godine napuni se sa 51% budžet Republike Srbije. Bravo. I na kraju, to moram kažem da se zahvalim i vama, ali i vaše službe Saveznoj upravi carine. Pa ovoliko koliko smo vi i ja razgovarali, za to vreme je stigao mail i potvrda da možemo da razgovaramo neki minut kasnije iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da, kao dobrom domaćinu vam se zahvaljujem. Hvala i vama, mi smo uvek otvoreni za saradnju sa medijima i brzo i efikasno reagujemo na vaše zahteve. Sve u cilju boljeg informisanja građana.